ti učiteljica i svakako na prvo mesto majka Ivana Papeš Bogosavljev, a predstavit ćemo sve to što ona radi kada je u pitanju pisanje pesama. Pre svega, dobro mi došla i dobar dan. Dobar dan i hvala na pozivu. Van vremena, zbirka pesama koju si sama izdala, bilo je to još par zbornika u kojem si objavila po neku pesmu. Pre svega, ono što bih volala da te pitam, neki tvoji počeci ljubavi prema pisanju. Pa, evo ovako, vrlo rano sam ja počela da se, da tako kažem, bavim poezijom, uslovno rečeno bavim. Zato što je moja mama u stvari bila ta koja je mene u sve to uvela. Prosto čitajući mi, znači, neku poeziju, pesme, ona voli poeziju samo po sebi i onda je tu neku ljubav prenela na mene. I čim sam ja počela da pišem, naučila da pišem, ja sam počela da pišem poeziju. Onaj osjećaj kada sam bila mala, prosto bih pukla da ne napišem nešto i kada su, znate kako, devojčice krenu da pišu dnevnike, pišu, ne znam, razne stvari, ja sam tako pisala pesme. I to je tako krenulo od nekog prvog razreda i gde je moja učiteljica također prepoznala neki moj talenat i vodila me kroz sve to. Bila uvek na mojoj strani i to je to tako krenulo. Koliko je bitno da neko u pravo vreme prepozna tvoj talenat i dati tu podršku, taj vetar u leđa da kreneš dalje i to jest da nastaviš dalje i da ono što radiš, radiš dobro? Pa jako je bitno. Jako je bitno da neko prepozna to i da te neko podrži u tome, jer prosto ako se to ne dogodi, barem ja mislim da se vremenom gubi samopouzdanje. Prosto negde se povučaš u sebe, niko ne čita to što ti radiš, niko ne obraća pažnju na to i ti gubiš samopouzdanje i zatvaraš se negde u sebe i polako prestaješ time i da se baviš možda onako kako bi moglo i kako bi trebalo, a da te je neko podržao. Od nekih samih tvojih početaka, da li si odmah učestvovala na nekim konkursima, da li su se tvoji radovi negde objavljivali, kakva su neka tvoja sećanja vezana za te neke tvoje prve radove? Pa evo ovako, kao pesnikinja se nisam pojavljivala dugo, znači do pre nekog izvesnog vremena, znači nije to tako daleko. Međutim, ja sam se pojavljivala uvek kao ljubitelj poezije i kao recitator, jako dobar. Te sam 8 godina svoju školu predstavljala kao recitator na takmičenjima i redovno odnosila, znači onako prva mesta, i to je meni bilo nešto što me je držalo u celom tom svetu. Imala sam sjajnu nastavnicu kasnije, posle učiteljice moje Irge Irene, kojima smo mi bili poslednja generacija, sjajnu nastavnicu srpskog jezika, koja je... Mira Stankov je u pitanju, koja me je također vodila kroz sve to i koja je također prepoznala moj talenat za pisanje kroz pismene radove. I prosto me je tako negde vodila i kroz to recitovanje i kroz pisanje. Kasnije u srednjoj školi to nije bilo toliko izraženo, s obzirom da je naša srednja škola prošla tako kako je prošla. Bilo je i bombardovanje čuveno, neke vanredne situacije i svega, tako nismo nekako ni tu srednju školu, šta znam, redovno prošli. Međutim, onda na fakultetu ja opet dobijam sjajnu profesoricu književnosti i njenu asistentkinju koja još više utiče na mene, moju profesoricu Draganu Francišković, na sve to i tu negde kreću moji počeci. Znači, to je negde fakultet. I ne mogu da zaobiđem da spomenem prijatelja koji me u stvari u sve to, da kažem, onako gurnuo, naterao bukvalno, naš pesnik subotički Janoš Sekereš, Jane, jer je on me u stvari naterao da konkurišem pesmom na Evropskom Facebook pesničkom festivalu 2011. ili 2012. godine, nisam tačno sigurna, znači nedavno je to bilo. Gde su mene primetili i u stvari mi je to donelo neko objavljivanje knjige i kasnije, znači, sve ovo što sledi iza toga, kažem, a pre toga je to bilo možda neko onako amatersko, više iz ljubavi, bavljenja, jeste objavljivano, ali u časopisima, znači čitano na radiju i tako, eto to je. Koliko puta kada pročitaš neku svoju pesmu, koju si ranije, neke ranije radove koje možda nisu objavljeni, ali se negde nalaze u tvojoj svesci za poeziju, kažeš, pa nemoguće da sam ja ovo napisala?
U smislu da je dobro ili koliko je loše? Da si možda zadovoljna ili nisi zadovoljna? Nikad nisam da ne... zadovoljna. Da. Da, nikad definitivno nisam zadovoljna. Ove, i uvek mislim da je loše. Uvek mislim da može mnogo bolje. I uvek mislim da mogu mnogo još na sebi da radim da bih poboljšala uopšte ovaj kvalitet svoje poezije i uopšte bilo čega što napišem. Imali smo... 96. godine je to bilo kada smo na Radničkom univerzitetu pohađali tu neku radionicu kreativnog pisanja kod pesnika Paličkog Otoa Tolneja, ne znam koliko je on poznat javnosti. I tamo smo objavili te neke naše prve radove i zvala se knjiga Sveska za osetljive. Ja to sada kada čitam, to mene je sramota. Da, znači, mene je sramota, stvarno. Kada čitam, recimo, tamo su mi objavljena dva eseja i tri ili četiri pesme. I gledam to, pročitam, pa kažem, Bože, Ivana, kako te nije bilo sramota? Ali mislim, sve je to deo toga. Tako da ja i dan danas još uvek nisam napisala svoju najbolju pesmu, znači stvarno mislim da mogu još mnogo toga da radim i mnogo toga pre svega treba da pročitam, ja kao ličnost, jel tako, da pročitam da bih mogla sebe kao pesnika, ako se tako mogu nazvati, da nadogradim. Čije kritike, pohvale uvažavaš? Iskreno, najvažnija kritika koju iko može da mi uputi je kritika moje rođene sestre. Zato što je ona prosto osoba koja uvek meni kaže to ti ništa ne valja ili ovo ti je super. A kada vidim da se rasplakala, onda znam da je to znači, onako stvarno dobro. Mislim, dobro koliko po njoj. Eto, njena kritika mi je jako važna. Važna mi je naravno kritika mojih roditelja bez daljnjeg, a isto tako i supruga. Znači, onako koji me stvarno podržavaju. Mi sada imamo neku, možemo tako slobodno reći, nadam se da ćeš se složiti sa mnom, invaziju pesnika. Uh-huh. Dakle, jako puno pesnika, jako puno konkursa. Interesuje me tvoj komentar na sve to. Pa to je sve krenulo u stvari pojavom društvenih mreža. To je činjenica i to je istina. To nema ja mislim da to je svačije mišljenje tako. Prosto kada imate jedno mesto na kojem vi možete da pišete šta god vam padne na pamet, i onda vas eto... Pa makar to bila i pesma. Da. Onda vas eto nazovu, kako vas već nazovu, da li ste pesnik ili pesnik u pokušaju, kako mm-hmm. neki kažu. Ali pazite, i među tim radovima ima dobrih radova, ima stvarno sjajnih radova. Ja prosto mislim da su to sve neki ljudi koji su se bavili time i ranije, samo sada eto imaju priliku da to nekako javno pokažu. Lakše je nego do sada. Znači, lakše je uzeti na Face objaviti neku pesmu nego do sada što je bilo. I čekati lajkove svojih prijatelja. Pa mi to sve tako. I ja to radim. Znači, objavim pesmu da sve čekam, brojim ko će da To je u stvari neka povratna informacija. Koliko je to dobro što ste vi napisali. I to znači onome ko piše. E sad, znate kako konkursi, oni se otvaraju, oni se zatvaraju, oni proglašavaju pobednike, žiri tih konkursa. Pa sad to je prosto... Koliko ti je bitno da učestvuješ na konkursima? Da li biraš konkurse, biraš zbirke u kojima ćeš objaviti svoje dela ili ti je bitno da što više ljudi pročita tvoju pesmu? Tu da je sada moja koleginica Dijana Uherek Stevanović, ona bi rekla da ne može da veruje koliko u stvari ja ne šaljem svoje pesme, jer ona se užasno time... To ju nervira, ona meni stalno šalje te konkurse, međutim meni to nije važno. Ja moram da priznam, prvo i pre svega malo sam lenja. Znači da bih onako sve one uslove koji oni traže ja ispoštovala, ne znam, poslala pod šifrom u koverti, pa ne znam, ključ šifre u tri koverte, ovako, onako. Mislim, onako, prosto... Ne znam koliko mi je to važno. Više mi je važno, recimo, da kada odem na neko pesničko druženje, pa tamo javno pročitam nešto što sam napisala, povratna informacija koju dobijem od tih ljudi uživo, znači onako, da mi neko kaže super si to uradila ili ovo bi možda mogla malo da promeniš, to mi više znači. Znači, to mi više znači od nekog konkursa, mada pazite, i nagrade su jako važne. Jako su važne zato što one negde otvaraju put. Znači, ka tom izdavanju knjige, ka nekom popularisanju poezije koju vi pišete,
važni su. Koliko je taj dug put do izdavanja prve knjige? Ti sad imaš svoju prvu zbirku pesama. Koliko je bio taj dug put tvog pokušaja da izdaš ili je bio suviše lak? Sve od slučaja do slučaja. Nije bio dug put. Ja sam eto imala sreću, knjiga je izašla 2012. godine. Ja sam imala tu sreću da, eto kažem, imam Janeta koji me je bukvalno gurnuo na taj festival. Ja kada to kažem, to zaista jeste bilo tako. On je rekao, ima da pošalješ, znači nećeš mi se ovog puta izvući, znači sve mora. Ja sam stvarno poslala, ušla sam u taj neki uži izbor i pojavila se u Novom Sadu na sajmu knjiga i to je za mene bila čarolija. Tamo me primetio, odnosno čuo moju pesmu koja je poslata vlasnik, jel tako, i osnivač prvog privatnog kulturnog centra, izdavačkog centra Banatski kulturni centar iz Novog Miloševa, gospodin Radovan Vlahović, izvrstan književnik, i njegova ćerka Senka Vlahović-Filipov, koja je inače radila ilustraciju za naslovnu stranu knjige. I uradila je cijelu seriju fotografija, znači, koja se zove Anima, tako da, eto, koja je vezana za ovu moju zbirku. I prosto on je meni rekao, pošalji mi svoje radove i mislim da ti to možeš. I ja sam došla kući sva onako usplahirena, uzela, poslala sve svoje radove i ne sve, birano, onako, nešto što... Da, bilo je, znači, ono što sam onako izbacivala baš u tome, onako, Bože, šta je ovo? I poslala. I vrlo brzo, nakon dva dana, ja sam dobila povratnu informaciju od njega da je to stvarno super i da on to želi da objavi. I to je vrlo brzo išlo. Znači, taj festival je bio u martu mjesecu, knjiga je izašla u junu. Znači, dakle, veoma lak put vrlo, do prve knjige. Da, kada se to tako, znači, onako dogodilo, i naravno kada je finansirate, znači onako kada ne tražite sponzor ili slično, onda ide jako teško. Da, onda je sigurno onda teško. Onda ide jako teško, ali eto. Koliko je danas poezija isplativa? U smislu da može biti poziv, a ne samo ljubav ili hobi? Pa sad, ja ne mogu da sad da govorim u tuđe ime, mogu samo u svoje da govorim. Meni nije isplativo, ja sam u minusu ako me pitate, i to onako žestokom. Zato što svako moje putovanje, svako izlaganje te poezije koju piše, mene košta. Znači, put do tamo, pa tamo, ne znam, ako se noći, ako se nešto morate pojesti, nešto morate... Znači, sve to košta. Međutim, uglavnom, mi koji pišemo ne gledamo kroz novac sve to. Znači, nama je jako važna ta duhovna hrana koju mi dobijemo tamo na tom licu mjesta gdje se družimo sa ostalim ljudima, i to je stvarno neprocjenjivo. Tako da, što se toga tiče, u velikom sam plusu, ali od toga još uvijek ne mogu da živim. Kažem još uvijek, jer se negdje nadam da ću možda jednog dana moći, ne ja, nego svi mi koji nešto radimo kreativno, nebitno da li je to pisanje, da li je to slikanje, da li je to fotografija, neka umetnost, znači, volela bih da jednog dana ti ljudi od toga mogu da žive. Gdje nalaziš inspiraciju za pisanje i koliko često pišeš? U svemu nalazim inspiraciju. Moja poezija je uglavnom ljubavna. I sada kada neko to pročita, onda uglavnom pituje, kome ti to pišeš? Mislim, ti si udata žena, ti... Ne znam, onda ja objašnjam ljudima da to nisu sve moje iskustva. Evo, pre izvesnog vremena mi se dogodilo da me je pozvala koleginica na telefon, i joj, teško je nešto, ona meni priča, ja nju slušam i mi tu završimo razgovor, ja sednem i napišem pesmu. I objavim je na Fejsu, jel tako, i krenu komentari u inbox, Bože, šta se s tobom dešava, ko je tebe dirao, šta je... I sad, ali ja ne gubim, energiju objašnjavajući ljudima uopšte da li je to vezano za mene ili ne, ali eto, u svemu pronađem inspiraciju. Znači, možda osjećam tuđi bol, tuđu sreću, pa i svoje, što da ne. Znači, dešava nam se jedan... Dan je u stvari jedan ceo život. Obično kažu da pesnici koji ne pate ne mogu napisati dobru ljubavnu pesmu, koji nisu boemi ne mogu napisati neku ovako bohemsku pesmu. Da li možeš da napišeš pesmu po narudžbi? Pa, za rođendan, za... Pa evo, sad sam nedavno pisala pozivnicu za svadbu sestri po narudžbi i super je ispalo. ali onako, to je nešto što je mene emotivno strašno pogodilo, tako da je meni to bilo lagano. Ali moram priznati da nisam pokušavala još uvijek da negdje napišem
Dešava mi se da me pozovu drugarice pa kažu ajde ti napiši nešto, ti to znaš, ona, pa stanem ja tu. Znači, stanem pa se onda zamislim, pa onda uzmem nešto svoje, pa negde nađem nešto što sam već napisala, pa onda to ono copy-paste, pa kao idemo. Ali nije mi se još dešavalo da tako baš po narudžbi nešto pišem. Ti je ipak učiteljica, u stalnom si društvu dece, veselo društvo. Da li neki put dobiješ inspiraciju da napišeš nešto iza njih? Da, pišem ja i dečiju poeziju. Pored ljubavne poezije pišem i dečiju poeziju. Deca su uvek najbolje društvo i oni su puni inspiracije i sa njima je toliko lepo i lako raditi da je to neverovatno. Ja, da se opet rodim, bila bih učiteljica. Tako da, da. Upravo sam prošlog vikenda bila na Vitez Festu u Beogradu koji je organizovao naš poznati pesnik Nedeljko Popadić. Vitez je inače njegov časopis, njegova redakcija. On je pesnik koji se nalazi u dečijim čitankama i Vitez Fest je jedan od najvećih festivala dečijih pisaca. Bilo nas je oko 111 učesnika, a tu računam sve one koji su uopšte učestvovali u programu. Znači i muzičari, i slikari, i ljudi koji rade sa decom, i pesnici za decu. Tako da radim eto i to, pa polako spremam neku zbirku koja će biti i dečija. Jedna dečija pesma izašla je u divnoj knjizi Zagrli život, u izdanju udruženja balkanskih umetnika, tako je, da. I ona je rađena u humanitarne svrhe i na to sam veoma ponosna. Tako da, eto, ima tu, neke su mi pesmice čak objavljene i u Vitezu i u nekim časopisima za decu, tako da ima. Da li ima materijala već za drugu zbirku pesama? Druga zbirka, verovali ne, već poslata, urađena i kompletna. Napisane su čak i recenzije, urađene su fotografije, urađeni su svi tekstovi, znači sve. Zbirka će se zvati Nevesta. Po pesmi koja je nagrađena specijalnom nagradom na danima Sija knjiga Majke Angeline i koja je posvećena mojoj rođenoj sestri u godini eto njenog venčanja koja je sada bila. Da, ja sam imala priliku da čujem tu pesmu. Ali eto, čekamo ta neka sredstva, neke financije koje nas uvek koče i ja se nadam da ćemo naći neke razumne ljude, neke ljude koji vole i cene poeziju i koji će moći eto da finansiraju barem deo tog projekta, ja se te zbirke. I ja se nadam da ćemo se uskoro ponovo sresti ovdje i predstaviti Nevestu. A sad bih te zamolila za kraj da pročitaš jednu tvoju pesmu. Može. Ja ću evo pročitati pesmu koja je upravo i učestvovala na Evropskom festivalu poezije i koja se zove Postojiš li. Postojiš li negde? Dotaknu li te po temenu senke ptica koje odlaze na jug? Da li si još hrabar i odvažan u crnom kaputu kao onda kada si rekao da tvoje usne više ne trebaju moje i da tvoje ruke moje više ne gladuju? Mene je magla sakrila u ovom sivom gradu i tek me po koji pram svetlosti podsjeti da moram da dišem, da hodam. Postojiš li negde? Da li si srećniji od kada te moje oči na tvom putu ne prate i od kada ne strepim dok se mokar od kiše ne spustiš u moju postelju? Menjaju li te godine, jer ti si u stvari odlazeći žele ostati mlad? Zaviri pod jastuk svoj večeras i neka te ne iznenadi miris moje kose kojem baš tamo prije da postoji. Hvala ti, Ivana, i nadam se uskorom viđenju. Hvala i vama i ja se nadam.